paklenik vozača. Kako znamo da li su naši stavovi ili uverenja ili verovanja ispravni, validni? Jedan od načina je takozvani ET test, gde je ET naravno onaj mali vanzemaljac Call Home, gde je potrebno da se zamisli da je došao vanzemaljac ispred vas, sami ste, on nema apsolutno pojma ni o zemlji, ni o ljudima, ni o kulturi, apsolutno ni o čemu, ništa ne zna, jednostavno prvi put je došao na zemlju i slučajno vas lično pita o tome, o tom stavu, o tom verovanju, o tom uverenju koje vi držite, imate, zastupate i tako dalje. Kako biste mu objasnili? Pritom, pokušajte da stavite sebe u njegovu poziciju i da zamislite kako bi njemu bilo da sluša vaše objašnjenje. Ovo ni slučajno ne treba raditi sa drugim ljudima, osim ako to nije u pitanju baš neko u koga imate apsolutno poverenje i sa kim možete da se opustite, da budete apsolutno iskreni. Jer imamo tendenciju da branimo svoje stavove po svaku cenu. Imamo tendenciju da se ne obaziremo na to da li su naši stavovi ispravni ili nisu. Takozvani Nortonov demon. Ili tendencija da se svi podaci koji se ne slažu sa našim postojećim stavovima ignorišu i odbijaju a priori, bez razmišljanja, bez analize, a podaci ili argumenti, bez obzira da li su validni, istiniti i tako dalje, koji se slažu sa našim uverenjima, njih opet bezuslovno prihvatamo i gledamo ih kao dokazane, logične i tako dalje i tako dalje. Znači, da bi ovaj test bio iole uspešan i validan, neophodno je da to uradite sami kao misaonu vežbu i da pokušate da ubedite tog vanzemaljca koji ništa ne zna o zemlji u to u šta vi verujete, u taj stav koji zastupate i tako dalje. Ovaj test, ET test, ima dvostruku pozitivnu, da kažem, osobinu. U principu je win-win, zato što ako uspete da objasnite ET-u vaš stav, vaše verovanje, onda ste ne samo učvrstili svoj stav, ne samo dokazali sebi da je taj vaš stav ispravan, nego ste imali i dobru vežbu za slučaj kada vam se obrati neko ko zaista ne zna ništa o tome ili ko se ne slaže sa vama. Imali ste dobru vežbu kako njemu onda da objasnite zašto ste u pravu. Sa druge strane, ako ne uspete da objasnite ET-u, to jest ako u toj misaonoj vežbi ET vama pokaže da možda niste u pravu, onda je to još veći, po meni, uspeh, jer ćete se na taj način osloboditi lažnih i pogrešnih verovanja i ubeđenja. A to je, po meni, iskreno nešto najkorisnije i najbolje što bilo kome može da se desi. Jer je to u suštini jedini način da čovek napreduje, intelektualno napreduje. I think it should be religion treated with ridicule and hatred and contempt, and I claim that right.